Drinska sardina. Da, da, dobro ste čuli. Pliva u Drini. Deverika ili... deverike dajte, samo malo daj. Da, one su potrebne za drinsku sardinu. Kako se radi drinska sardina? Jako ukusna stvar. Ide crni luk, ide beli luk, ide povrće, ide začini po volji i želji, mislim na količinu i na odabir začina. Ja u to stavljam so, biber, beli luk, bude onako kompaktno, puno začina i naravno malo zejtina. Ona se prvo dimi, znači dobije blagi dim. Nakon toga ide na komadiće i kuva se lagana vatra, kao drina, onako temeljno, uvek isto. Bude ukusna sa krompirem, sa pirinđem, šta god. Da li je jedeš za jutro kao paštetu, da li je jedeš kao ručak u salatu, da li za užinu, da li za večeru. Drinska deverika bude uvek dobra, pogotovo ta sardina. Postojna priča oko te drinske sardine, da je baš na ovom prostoru ovde gde ja stojim, preko puta je Drina, nekada Robert De Niro, glumac, prolazi autostopom kroz ovaj deo Balkana, to jest Srbije, i ovde je bio nekad kukuruz. Čovek je tu oddremao preko puta Drine, znači na obali. Lovac prođe, pogleda, misli da je ovo jazavac. Tede da ga upuca, on kaže... Stop, no, yes, šta ti meni, no, yes. I dogovorili su se da ga ne upuca. Međutim, on ga ugostio, dao mu tu drinsku sardinu da jede, da proba. Robert De Niro je ladno zapamtio i ne samo to, ime Drina i tu drinsku sardinu, već svojoj ćerci dao ime Drina. Sofra zove, svi ste dobrodošli, uključite se, radimo trenutno drinsku sardinu, Sunčana reka, specijalitet baš iz tog potesa, iz tog kraja kod Sunčane reke, drinska sardina. Da, deverika ili deverika je riba u pitanju, lovi se u Drini, ona dobije blagi dim, znači kači se na dim, hladan je u pitanju. Nakon toga se priprema povrće i to ide šargarepa, crni luk, beli luk, krompir. Ja dodajem malo šljive, malo limuna. Deverika se valja u brašno, mešano sa grizom ili sa palentom, kukuruzni. I onda se ona zapeče i tako se ređa. Jedan sloj povrća, drugi sloj ribe i tako dalje do kraja. Zapeče se na laganoj vatri, podugo, možda i da pokrijete, i to je drinska sardina. U sardinu ovu ja lično jedem putericu. Što? Puterica je nežna, drinska sardina je jaka. S tim imate neki balans. Ja lično dodajem tu još malo ljutine, tu crnu papriku i to je to. Ajmo na dim sa deverikom. I sa njom idemo u pušnicu, u dim. Kažu da je slatko, čokolada i ovaj bombona i med. Ja mislim da je sve što dolazi iz pušnice možda bude slatko. Opet pazite kako kačite. Da ne spadne sve to. Bilo bi greota. Da se to izgubi. Sad ona ide na... blagi dim da dobije. I eto, to je to, pa možda i 45 minuta.
Deverika je bila na blagom dimu. Hladan dim je u pitanju, znači rastojanje izvora dima do same Deverike je kao od mene do vas. Znači, možda 2 metra. Metar i po. Znači, ne više, ne manje. E sad, ona će malo ovdje da odmori. Rekli smo da radimo salatu, je li tako? Zelena u pitanju. Evo ovako, ja radim tu salatu. Sve jestivo. Znači, ne stidi se, koristi zdravlje i energiju te salate. Kao što smo rekli, ona je nežna, tako da polako salaticama. Tretiraj to kao ružu ujutru, rano, koji ima malo onako blago rose. Nežno, ali temeljno. E, u ovo ide biber. Ide soli. Pored soli ja stavljam malo, evo ga, sirće. I to jabukovo. Malkice. I naravno, neko kaže zejti, neko kaže jestivo ulje. Upravo to koristim. Što se tiče mešanja, nežno, ovako, kao što smo rekli, da ne bi pokvarili sve to. I odozgo na kraju, malo svežeg limuna. Gotova naša salata. Idemo dalje. Deverika. Rekli smo, bila u dimu, malo je odmorila. Sada njoj treba da se otkloni sve ono što nije potrebno. A to su peraja. Glava. Zašto glava, zašto peraja, pitate se? Zato što to bude gorko posle. Peraja i glava stvaraju gorčinu. Ona nama nije potrebna. Rep. Ko ribi grize rep, to sam ja u ovoj situaciji. I spremna. Znači, komadiće. Ja tu idem ovako. Evo i u komšiluku, deca, sve veselo, lepo je vreme, pa su izašli napolje u baštu. I ovako to otprilike izgleda, koliko treba da koristimo. Rekli smo da valjamo malkicu u brašno, mešano sa kukuruzom. Ništa od začina. Biće uskoro, polako, deco, bre, polako. O, svi su gladni, svi vole izgledati tu drinsku sardinu. Da, često me pitaju kako primetim da li je riba dobra ili nije dobra. Pa znaš šta, postoji miris sveže ribe i miris ribe. E, to je razlika. Dobro, sečemo povrće. Ide krompir. Ja sam ga prethodno obario da bi procedura bila brža. To i vama savjetujem. Drina ili riba će biti, drinska riba će biti jako brzo termički gotova. I sitna šargarepa, pošto ona sirova, da daje malo boju, ukus i da bude i zdravo, da bolje vidimo svi. Da, to sad ide iza mene na žar ili u vatru. To dinstamo, crni luk. Crni luk ide na rebarca. Da, i to me pitaju često, zašto koristim toliko crnog luka? I odgovor bio, pa ne znam zašto, ne bi koristio toliko crnog luka. Ovdje ide šljiva, crni luk je zdrav ljudi, ima etersko ulje. On je preventivan u ishrani, bukvalno za svaki period doba godišnje. To znači, i za leto, i za zimu. Zimu vam daje neku vrstu pripreme za, da kažem, odbrane od svakakih možda prehlada i virusa. A šta se tiče leti,
hidrira, ima dosta minerala, ima i tog eterskog ulja koje vas štiti od velikih vrućina. Sad idemo na žar, ajde za mnom! Zagrejan tiganj, vatra negovana, ulja, ne mnogo, ali i ne malo, povrće na jednu stranu, krompir na drugu. Zašto je dobro biti kuvar? Zašto je dobro raditi u kuhinji? Eto, ima nekoliko prednosti, jako malo mana. Ovako, jedna prednost je da uvek nosite u rukama nešto teško. To znači radi biceps, radi triceps, svi mišići rade. Ne mora da idete u teretanu, štedite novac. Evo ovako, sljedeći korak je da sklanjamo povrće sa vatre u neku bezbednu činiju. Zašto? Jer nam treba mjesto za ribu. Kao što vidite ovdje, lepo se uklopilo i šargarepa, beli luk, crni luk, krompir i šljiva. To je ono što je najbitnije da ne zaboravite u ovoj recepturi, to je šljiva. Evo ovako. Nastavljamo dalje, ulje, i to ne malo. Isto u istom se radi, tako da ne mora da očistite tiganj od prethodnog povrća. A sardina je bila u brašnu i u kukuruznom brašnu ili u palenti. Ona treba da dobije boju. Evo je, sad dobija polako temperaturu. Odlično. Znači, obostrano se daje boja. I na kraju, kad ta riba dobije svoju boju sa obe strane, kad si sunčala na sunčanoj reci, ide s povrće, ide u sač, sač sa svim ovim ide u furunu, pa možda 20 minuta i gotovo je jelo. Sardina je spremna da se okrene, to je ono kao na plaži. Prvih pola sata na leđa, drugih na stomak. Ajmo da je okrećemo. Kukuruzno brašno, pa i brašno mu daje hrskavost ili tu kožicu lepu koja sačuva sve ono što je sočno što se tiče ribe, bude i u ribi. Sad možemo da ređamo, ne da se vređamo. Sad spajamo sve to što smo rekli, a to ide na sljedeći način. Malo povrća. Deverika. Nemoj to da zamenite sa deverušom nikako, to je razlika. Povrće. Opet malo ribice. I to je to. Ajmo u furunu. Pored toga ja ostavim limun. Ajde, doći, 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 slobodno, slobodno. Ne stidi se, slobodno, izvolite. I tu se krčka, naša sardina, rekoh pa 20 do 30 minuta.
Ja mislim da je gotova naša sredina, imala je dovoljno vremena da vidimo šta je uradila. Kako se ponaša. A to ka... O, pogledaj, idi vidi, vidi ovo bre čoveče, a? Kako krčka! Evo, evo, sad ću, pogledaj. Dođi vamo, dođi. A? To je prava sredina, pogledaj. Je. Odlično. Pa, boga mi. I jao. Ljudi. Pogledajte ovo meso kako lepo umekano raspada se. To je poenta. Sad mi je jasno zašto nikad nisam našao riblju kost u drinskoj sardini. Jednostavno, kost nestane u masnoći, u ribljem ulju. Neverovatno. Ovo je fenomen. Pa da. To znači ručak. Ručak znači... O, evo ga. Pogledaj. Pogledaj kako se raspada. Viš kako to mekano. Nema nigde kost i naravno malo lepog tog začina. I šta smo rekli da je bitno? Limun. Drinska sardina, mekana, kiduša, uz to smo rekli ide salata, ja to sa svojim prstima čistio, pravio, oprao ruke i prste, spremio sardinu, tako da mogu i sa njima da jedem. A vama prijatno bilo, dođite opet, tu sam, čekam vas. Sofra moja bude i vaša.